Zaposlila sam se u fabrici Coca-Cola i ovo je bilo moje iskustvo. Cijela priča je započela sa Darijom. Ja sam u prošlom videu pokazao tri početne pozicije u fabrici. Bio sam viuškarista, paker u magacinu i operator početnik u proizvodnji. Ovo sad već postaje serijal koji ima cilj da pokaže šta je sve potrebno da se napravi jedan proizvod i dođe u vaše ruke. Nisam ni razmišljala da bi ja mogla da radim ovde, ali svidelo mi se okruženje. Jedna od pozicija u Heleniku na kojoj se žene retko prijavljaju je business developer, jer ova pozicija ima reputaciju muškog posla. Kao i svaki stereotip, ruši se dobrim primerom koji pokazuje suprotno. Prvi put kad smo snimali, ja sam išao na obuke kad sam učio da vozim viduškara i sve ostalo. A god se samo snimala, a sada su uloge obrnute. Krećem na posao. Ja razvijam posao, znači business developer. Ja sam muscle developer. Mesec dana idem u teretanu. Business developer je zanimljiv i dinamičan posao. Kada se naprave limenke, one nekako treba da završe u prodavnici. To je dosta veliki poduhvat jer postoji toliko prodajnih mesta. Business developer ili kraće BD ima za cilj da pronađe novi način za rast Coca-Colinog poslovanja. To uključuje razne stvari. Od toga da bude lep frižider, da je piće lepo složeno, do toga da se ubace novi proizvodi, kao što je recimo nova Cherry Cola. Ja imam osjećaj da se Coca-Cola svuda prodaje. E to je zasluga BD-eva. Oni sa vlasnicima prodavnica pregovaraju oko cena, naručivanja robe i svega ostalog. Najbitnije je da uspostaviš dobar odnos sa njima i da ga održiš. Ima tu još stvari, ali hajde da nastavimo sa pričom. Cilj je da ti naučiš, a ja to da dobro da snimim. Ti si danas glavna, ja sad ne mogu ništa da zezem. Sve je sve na tebi. Sad ću ja dobro da odradim, da bi što bolje razumela ovaj posao, najbolje je da krenem da ga radim. Moj mentor će biti Rajka, a ona ima zanimljivu priču. Radila je već duže vremena u kancelariji, mene je zanimalo zašto bi neko otišao iz komfora kancelarije da radi na terenu. Da im rešavam te izazove, jer meni je to, na primjer, najzanimljiviji deo. Kad se on meni javi sa problemom i ja već moram da razmišljam kako da ja taj problem rešim. I bila sam baš srećna što ću učiti od Rajke, jer ona je uvek pozitivna i stvarno voli svoj posao. Prvi dan je bila obuka i upoznavanje. Uspjela sam da pohvatam osnove posla, zanimljivo mi je bilo to što je Rajka položila za auto samo da bi mogla prijeći na ovu poziciju i polako sam počela da vidim zašto je se sviđa ovaj posao. Obišli smo dosta objekata, skenirali frižidere i prošli smo kroz ceo sistem. Dogovorili smo neke nove nabavke i ubacivanje novih proizvoda. Što je nervozna? Ja nisam nervozna, ne znam što je nervozna. Ja nisam nervozna. Što ako su meni ovo svi vidi više od YouTube-a? Već u ponedeljak je bio moj prvi radni dan, obukla sam svoj omiljeni profesionalni outfit i bila sam spremna za biznis developovanje. U Coca-Coli Helenik se proizvodi Coca-Cola, logično. Ali tu se proizvode i distribuiraju mnogi drugi proizvodi iz Helenik portfolija. Rajka radi na Heinekenu i ubacivanju novog ukusa. Pričali smo sa kupcima i nema Heinekena Silver, tako da mora to da se poruči. Uglavnom mi ćemo poručiti za kupce, da će mu biti dostavljeno. Ima reklama, a nema proizvoda, ali se smo naručili. U ovoj prodavnici smo pregovarali da ubacimo novi proizvod. I novu lepu policu. Naravno, moramo prvo da je sastavimo. Ako hoćeš, dodaj ti meni, ja ću da slažem. Može. Ništa, taman mi trebaš koleba. Reci mi na ovu... Fondes. Dobro. Trebaš mi koleba. Na pekara preko puta možemo jesti ako si koleba. Svaku limenku rotiraš tako? Pa da. Ovo će zvučati smiješno. Ali ja sam se već pripremala za ovaj posao, a da to nisam ni znala. Ja volim da je meni sve lijepo složeno i prezentovano, od mog frižidera do ormara. Čak volim da igram igrice u kojima slažeš stvari. Nema ništa lepše nego kad je sve sređeno. Tako se osjećam loše što sam kamerman, sve hoću ja da slažem, ali rekao danas moram da budem kamerman. Ja bi sve sam složio, ali krio mi na što je goci posao, mora da ga iskusi cijelog. Imali smo dosta posla, ali nije mi bilo teško. Napravili smo pauzu da klopamo na brzak. Prijatno. Hvala, inično. Kako biti sjajen? Da. Jesti majonez? Dobro, jako pizza. Brate, ja inače jako volim pizzu, ja sam jako kritična što tiče pizze. Majonez je okej, ali ja bi bez. Vratili smo se dalje na put i Rajka nam je pričala kako često između mesta nailazi na prelepe pejzaže. Imali smo sreće da i ovaj put naiđemo na nešto iz njenih priča. A Dario je iskoristio priliku da snima malo s dronom. Pogledaj. Nice. Wow. Ovo moraš i se dronom snimiti da ovako da i pređem preko ovoga. Pogledaj kako je lepo. Baš je lepo. E, nekad uđem u neka sela i zapitam se da li je i jedan Coca-Colin auto ikada ovdje ušao.
Šta misliš, Rajka, hoće Goca biti dobar bidi? Odličan. Najbolji, samo moram da počnem da jedem majonez na pici. Kako ti u suštini, ti radiš na procenat kao koliko imaš tih klijenata, kako se to zarađuje, ne znam? Ne, ja imam fiksnu platu i na fiksnu platu imam bonuse koji zavise od mog učinka na terenu. Ja imam ukupno 160 objekata koje obilazim. E sad, postoji segmentacija kupaca. Gold kupce obilazim svake nedelje, silver kupce obilazim svake druge nedelje. A ne, nisu crne, samo sive. Ali to nisu patke, to su guske. Guske, guske napadaju. Gde idemo za Novu Pazovu? Tamo? E, pokazuju si tamo. Pa... Realno uprili smo na ovoj Pazovi. Na ovom poslu dosta provodiš vremena u autu. Jedna od stvari koja mi je omiljena kod vožnje je muzika. A nisi čula korejsku verziju molitve? Nešto što je bilo teško prikazati u videu jesu ti pregovori sa klijentima. Ljudi inače ne vole da se snimaju, a pogotovo ne kada se priča o poslu. Opet, jedna od omiljenih Rajkinih klijentkinja je pristala da se snimamo. Sad, koliko je ovo realan prikaz pregovora je diskutabilno. Rajka, tu ima dovoljno ovog Silver Heinekena ili treba još da se naruči? Da, trebalo bi pri sljedećoj isporuci da pišemo Heineken Silver, da ti stigne. Pošto smo sad aktivirali ovu akciju, ne bi bilo loše da poručiš malo jače, da pojačaš malo silver, da kad krenu sad kupci da uzimaju, da imaš količine kako treba. Naravno. Dogovoreno. I rukovanje i to je to. Dogovor. Dođe bre da se ljubimo. Rajka nam je puno pričala o njenom poslu. Ta vožnja između sela, to mislim između mesta. Da, da. To mi toliko prija, toliko me... refreshuje, da. U njoj se najviše sviđalo to što je dobra plata i što provodi dosta vremena na terenu. Jedna od ključnih stvari zašto je napustila posao pre Coca-Cola Hellenic jeste to što nije imala prostora za napredovanje. A sada sa ove pozicije vidi više smerova u kojima može da napreduje u svojoj karijeri. Da li će moći ja da složim jedan frižider? Znam da nije danas moj posao, sve to. Ja bi tako želao. Možeš na kraju malo. Znaš po standardu da ga složiš. Nemam pojma. Ja znam. Imamo dvoje ljudi koji će da me kontrolišu. Gore su limenke, dole je staklo, one dvolitarke su ovako... Bravo! Svaka znači. Čast! Ja sam prošli put sve naučila to. Ja ti kažem, ja sam stvorena za ovaj posao. Gosta, di po ovoj vrućini imaš ovako strpljenje svako. Aj, sad vidiš ovo, mora ovako. Jeste spremni da vidite takmičenje? Coca-Cola Hellenic ima internu platformu, to jest aplikaciju na kojoj organizuje takmičenja za najkreativnija prodajna rešenja biznis developera. Ovog leta naziv takmičenja je Summer Vibe i Rajka se ozbiljno nameračila da odnese pobedu. Uz našu pomoć verovala je da možemo da pobedimo kolege koje rade ovaj posao preko 10 godina. Objava sa najviše lajkova i den ocenjivanja žirija. Ne možemo nikako ja i Goca se ubacimo da mi lajkujemo post. Ne možemo. Ali možete da učestvujete u upravljanju. Znači moram da pobedim. Na sve to, vodeća objava je već imala preko 100 lajkova. Delovalo je nemoguće prevazeći tu brojku. Opet smo dali sve od sebe i napravili smo par dobrih fotki. Hvala. Ja vidim ovo što slatko. Koliko ti trebalo vremena da napraviš sve ovo? Pa, 2-3 sata. Trebalo mi je. Jau, kolima mojim ostala u firmi. Polako su, skontaćemo. Treba mi plava voda. Dobro. Ajde, jeste nam, jako. Dario imao ideju da snimimo animirani video sa limenkama uz pesmu od Vlade Georgijeva Tropski bar. Par dana kasnije smo objavili to i oduševili ostale kolege. A na kraju smo imali najviše lajkova. Rajka je bila zadovoljna i ako pobedimo kod žirija, obećala je da će nas častiti večerom. E, ovo je u opisu poslala, tako? Znate, ja se sutra zapošljavam, ja volim ovo. Sad završavamo tu i pomiraju se gajbe, kaže Rajka. Nije težak posao, teške su samo gajbe. Ja volim da slažem stvari. Ja kući tako kupim, ne znam, 5 limenki, ja slažem, svako bude oko jednaka. Mislim, ja bih verovatno radila 20 sati dnevno, pošto bi svako iz prodavnice slagala. I ako dođem u prodavnice, ako nije lepo složeno, ja bih to presložila. Ne, ali mislim, sve je to nekako prirodna spona. Žene su prirodno prodavci. Ti realno kad pogledaš, žena prirodno mora 24 sata da radi prodaju. Znači, ti moraš detetu da daš boraniju da mu objasniš zašto on mora da jede tu boraniju. To. Moraš mužu da objasniš zašto ti trebaju baš te nove cipele.
škole kojih već imaš takvih koliko. Ja, prodajiš ideju da bi ti kupila nešto. Yes. Da, da. Tako mi je drago da sam pronašla sebe u timu Coca-Cola Heleni. Radeći sa Rajkom sam shvatila zašto je ona toliko želela ovu poziciju. Upoznavanje prijatnih ljudi i građenje poverenja sa njima su prave prednosti ovog posla. Na neki način kao da ti je posao da obilaziš prijatelje po ceo dan. Da, ovo nije posao za svakoga, ali ako ne voliš rad u kancelariji, a voliš fleksibilnost, onda je za tebe. Ako uz to želiš i da učiš prodaju od lidera na tržištu, stvoriš mogućnost za napredovanje, stekneš najrazličitije kontakte u biznisu, nema sumnje da je ovo mesto za tebe. A što se tiče stereotipa da je business developer težak posao za ženu, samo nas gledajte. Ako vam pozicija business developera zvuči zanimljivo, ostavio sam link u opisu pa ga čekirajte jer možda je baš ovo posao za vas.